Zdravo, ja sam Milica, ali to je sada nebitno. Ja sam prijavila moju sestru Tatjanu za prvi glas Srbije pošto me smara po ceo dan jer peva. I onda sam odlučila da smara malo vas. Idemo na probu sa njenim bendom. Ajmo. Down the street, they say, hey sexy. Hey sexy. When I'm dancing in the club, they say, hey sexy. Hey sexy. Sad ćemo da čujemo malo kako peva. Just shut up and watch me walk. Strange was this, I am me, foolish people do. I never dreamed that I sunny. Otko ti ovde, Milica? Zdravo. Šta ćeš ti ovde? Šta je ovo? Prijavila sam te za prvi glas Srbije. Šta si uradila? Prijavila sam te za prvi glas Srbije! Ha ha! Ne zezuš? Ne. A ne mogu kao! Ne, ajde sad moraš da im opevaš nešto pošto si mene dugo smarala, sad da smaraš malo njih. Ajde. Muzikom se bavim već 13 godina. Dan mi započinje s muzikom i tako vesela kroz dan. Idem raspevana, naravno i završava se s muzikom zato što je muzika lek za dušu. Imala sam nekoliko bendova, dan danas imam svoj bend, zovemo se Replay, volimo da sviramo. Mi smo cover bend koji radi po klubovima, zezamo se, uživamo i to je to. U ovom pevanju mislim sve najbolje, mislim da sam jako talentovana i stvarno želim da pokažem ljudima koliko vredi. Ali definitivno ne mogu i ne volim da pevam narodnu muziku. Ja sam presrećna što me Milica prijavila za ovaj show jer će tako dokazati da sam bolja od nje. A ne loži se pre. Fight! Finisher. Flawless victory. Excellent. Babality. Outstanding fatality. Zdravo! Ti samo ličiš na ovu devojku što je bilo u top modelu ili tu postoji neka konekcija? Milica mi je sestra. Jel Milica isto lepo peva? Lepo peva, ja. Lepo peva, jel? Da. Ko bolje peva? Pa ja, naravno. Šta pevamo prvo? I hope life treats you kind. And I hope you have what you dreamed of. And I wish you joy and happiness. But above all this, I'm wishing you love. And more? A dalje? A dalje, dalje. Ja se prosto osjećam kao telohranitelj sad, majke. Jo! A misliš da je prošlo? Mislim da jesam. Pozdravi sestru. Hoću. O, ovo je se nije sviđa. Misliš da si možda prošla zato što ti je sestra Milica Đorđević iz top modela? Pa pazi, sve je moguće, mislim, u ovom svetu je sve moguće. Vlada je ipak znao ko sam ja. Pa naravno, nije samo Vlada, svi su znali. Znači, ljudi, i dalje sam ja apsolutni hit. Tonight.